Predsjednik Vrhovnog kasacionog suda Dragomir Milojević se ipak nada da će se do nove godine naći rešenje za situaciju u pravosuđu, koje je praktično ne radi više od 2 meseca zbog štrajka advokata. On je ukazao da mu se pritvorenici svakodnevno obraćaju sa zahtevima da se nešto uradi, ocenjujući da su maliciozne izjave pojedinih predstavnika advokature da sudovi mogu da ukinu pritvor bez branioca. Malo su maliciozne one izjave koje čujemo od pojedinih predstavnika da sudovi mogu da ukinu pritvor, da za to ne treba branilac. Mislim da ne treba komentarisati to, jer zaista sud može da ukine pritvor, ali da li treba ukinuti pritvor, a ne sprovesti sve što treba i proveriti da li to lice treba dalje zadržati u pritvor ili ne. Znate, mi ne možemo saslušavati, sudovi ne mogu da vode pojedine istražne radnje bez prisustva branioca, gde je odbrana obavezna. Zbog toga su ljudi u pritvoru, možda ima nekog u pritvoru gde treba da se sasluša jedan svedok. Pritvor mu je određen baš zbog uticaja na tog svedoka. Sud ne može da sasluša tog svedoka, nema branioca koji treba da prisustvuje tom ispitivanju. U predmetima gde je obavezna odbrana, branilac mora prisustvovati svim radnjama, naveo je Milojević i ukazao da je Vrhovni sud u praksi ukidao odluke u situacijama kada je okrivljeni u istrazi saslušan bez branioca, pa na glavnom pretresu uz branioca promeni iskaz. Onda imate nejednakost oružja, nisam bio prisutan kada je neko iznosio nešto protiv mene i nisam mogao da se izjasnim o tome. To znači da neko može da... To je Vrhovni sud ukidao takve odluke kada je neko saslušan u istrazi, pa je promenio na glavnom pretresu, u istrazi nije bio prisutan branilac, mi onda kažemo nejednakost oružja jer nije imao mogućnosti da se izjasni o dokazima koji ga terete. Milojević je rekao da je iz medija čuo da se ponovo vode pregovori između Ministarstva pravde i advokature, kao i da očekuje da su u Briselu, koji su prošle sedmice posetili predstavnici advokature, dati konstruktivni predlozi za rešenje krize u pravosuđu. Pored materijalne štete, ova obustava rada advokata, kako je naveo, utiče na ogroman broj predmeta koji će biti nerešeni u ovoj godini i što će određeni broj predmeta možda zastariti, posebno za lakša krivična dela za koja su rokovi veoma kratki.